Crkne. Ne možeš jadi, ne možeš da izdržiš. To je ono što te najviše boli. Zato sam to. A što? A što glumiš ti po emisijama? Ja? I onda dođeš... Ne. A! Viško pa radim. A najprej ćeš mi ti, matora. Znači, bitno mi je to. Sad ajde, dobro, ajde, slušam. Slušam, ajde. Ja mu gavatom ovako, ne bre, Šta će izjebati? Ne, pa znam ja kako što radi. Pa se ponošam i potjeram ti iz kreveta. Hoćeš tako? Sad zobi to. E, bit će pilet. Sad te ujutro, sad sam neko malo. Sad te izjebeš i potjeram ujutro iz kreveta. Ti vidi kako se ti... Matija, šta ti mene radi? Ja mogu da budem bez obraza. Kaže, jebi ga. Šta se kupiš? Pa jedino s tome funkcionira. Ne vidiš tako stvari. Slažemo se kad te jebem. Da treba da te jebe. Ja mogu biti vrlo bez obraza. Ako radite, jako bez obraza. Nemoj, to je zbog sebe. Evo ovdje se dešava. A nije da ništa ne reče ako je rečeno šta je on rekao. A rečeno je, Marko. Ana Jovanović je rekao, da si njoj rekao. Da, si... još jednu, molim. Znate pravi ti budalo. Kažete, ko te jebu? Da, pa sad, ti, sad ćeš vidjeti ujutro, rečeš mi sutra kad dođeš na klipove. Neću. Šta? Opušat ćeš mi kurac. Je, znaš šta sam rekao, čovjek? Da, rekao ti nemoj da je vriđaš, ti si rekao kao neću. A već si me izvrlo.